Konačno srećna, pevačica Anabela Atijas imala iza sebe veoma buran period od nekoliko meseci koliko je boravila u Zadruzi 3, odakle izašla kao četvrtoplasirana. Kada se reality završio, proredila je kontakt sa čerkom Lulom Đugani, sa kojom se više ne prati ni na društvenoj mreži Instagrama, rešila da se posveti čerkama Nini i Blankici, koje je, kako sama tvrdi, nepravedno zapostavila zbog Lune. I dok je Luna otišla na odmor u rodni kraj svog dečka Marka Miljkovića, Anabela se sa svoje dve mlađe ćerke, bivšim suprugom Andrejem Atijasom, uputila na more. Ona trenutno boravi u Dubrovniku, dakle i podelila fotku na kojoj je u društvu Blankice i Andreja, te je pokazala da je konačno pronašla svoju oazu mir. Pogledajte fotografiju u nastavku.